Jesen je vreme da se baštici i balkoni pripreme za zimu. Šarenilo letnjeg cveća zamenit će cvetnice koje podnose niske temperature. Da bi obogatili svoje balkone i baštice, Bačkopalančani i danas imaju priliku da na cvetnoj pijaci koja se održava u centru grada nabave nove biljke u kojima će uživati tokom jeseni, a i sačuvati ih da bi se u proleće pokazale u svojoj raskoši i lepoti. Ima preko 40 izlagača, naravno cvetne pijace, znači to je fokus na cvetnu pijacu, na cveće, ali ima recimo i vina, i meda, i rakije, i kolača, tako da i didaktičkih igračaka, ima se pomalo. I odakle su sve izlagači? Izlagači su iz Beograda, iz Bogatića, iz Novog Sada, iz Tovariševa, Bačkog Petrovca, Gložana, tu, okolina naša uglavnom. I evo da pozovemo naše sugrađane da posete cvetnu pijacu, do kada će ona da traje? Danas će cvetna pijaca trajati do nekih 18 časa, dok vreme omogući, dok se još vidi. Inače, sledeća cvetna pijaca, da najavim, je 16. u Bačkoj Palanci ponovo. Pored cveća i sadnica na cvetnoj pijaci, u ponudi brojnih izlagača naći će se i vino, rakija, kolači, domaći suhomesnati proizvodi. A evo nekoliko saveta kako i na koji način da uzgajamo sobno i dvorišno cveće. U ovom periodu imamo sobnog cveća i ono se neguje na sobnoj temperaturi, da ne bude baš previše ono toplo. I zalivanje normalno, ono umereno i tako da... Da li je neka prihrana možda potrebna? Da, jednomesečno ide prihrana, se stavlja u cveće i tako gvožđe se stavlja u njega i isto tako jednomesečno. Imamo kalune, erike, imamo jesenje ruže, sada momentalno još cvetaju, imamo noć i dan, isto, tako da to je sad ono što se sad najviše uzima. Mi imamo poljoprivredno gazdinstvo i gajimo uglavnom cveće što je za napolje, sitno rasadu. I šta se sada sade u ovom trenutku? Momentalno se sadi dan i noć, imamo mali, redovni, imamo puzavi, onda imamo hrizanteme ili jesenje ruže i vres ili... Uglavnom to je to. I šta je sve potrebno? Koji su potrebni uslovi da bi cveće napredovalo? Momentalno ne treba puno toga, samo da je malo hladnije, da ne bude toliko toplo kao što je bilo i možda malo sa prihranom da ono bude malo lepše. I koliko je potrebno često zalivati? Zavisi sve to, sam cvet pokaže, mislim sama biljka. Ali eventualno svaki drugi dan. Imate li možda neki poseban savjet za negovanje cveća? Ne, kad se nečemu posvetite, ono vam samo to vrati i samo pokaže tu svoju lepotu. Posjetite cvetnu pijacu do 18 časova u centru Bačke Palanke. Uživajte u šarenolikoj ponudi gdje ćete svakako naći nešto za sebe. A ukoliko ne stignete da dođete danas, bogata ponuda vas očekuje i 16. i 30. oktobra.